I bolest ljudi i dobrodošli u novu epizodu na ovom kanalu. Dakle, kao što danas se nalazimo na home screenu Minecrafta ponovo, jer smo pre par dana igrali moju prvu Minecraft mapu. Da, znači prvu Minecraft mapu koju sam ja ikada napravio. Mapa je napravljena 2013. godine, znači pre 5 godina sam ja napravio tu mapu. I pitao sam se u prošloj epizodi da li želite da je rekreiram. I rekao sam 1500 lajkova za rekreiranje te mape i bilo je mnogo više lajkova nego što sam tražio. Tako da, znači danas rekreiramo moju mapu i svi ste me pitali zašto nije bio download link mape. Sada jeste download link mape. U toj epizodi, znači u deskripciji te epizode se nalazi download link te mape, tako da skinite ako želite. A download link ove mape koju budemo rekreirali ću dati na, na primjer, 2000 lajkova, je to okej? Mislim da je to okej. Tako da mislim da je vrijeme da uđemo u single player i započnemo našu mapu. Okej, evo nas u lobiju ove mape i kao što znate, izašla je 1.13 verzija, ali ovu mapu ja updatem na 1.12.2, zato što znam da mnogi od vas imaju slabije kompjutere, a 1.13 još uvijek nije optimizovana. Čim izađe 1.13, updatit ćemo na 1.13 sa najnovijim stvarima, ali ajde sad da updatemo na 1.12.2. Okej, prva stvar koju moram da uradim jeste da uđem u LAN svet i napišem game mode 1. I okej, u game modu sam 1 i sada mogu da editam šta god želim, sjajno. Okej, prva stvar koju bih želeo da updatem jeste ovo je lobby, neko okej mi je lobby, ali želeo bih malo da ga, ono, uredim ipak. Ipak je ovaj lobby star 5 godina, mislim da je vrijeme da se malo updata, aha, okej. Znači, ovdje se nalazi ovo. I da sam pali ovo ovako, o majko mila, koju sam ja bog u stvari. Znači, pošto je ovo Sky House, znači to treba da ima neku asocijaciju na plavu boju. Ne, imamo i konkret sada. Da, možemo i to da iskoristimo čak. Okej, ajmo da, morat ću poništim sve ove gluposti. Ako si spreman srećno, znači ovdje se nalazi dugme. Ovdje je za dan, to ćemo pomeriti sve. Okej, ovaj zid je zanimljivo, lepo izgleda i sad bi ja trebalo da uradim ovo ovdje ovako, na primjer. Samo ne bi to uradio sa ovim blokom, nego bi dodao neke drugačije. Okej, malo sam se zeznuo ovdje, ali ovo ćemo staviti ovdje. I ajmo jedan brzi... Okej, uspio sam da uništim ovo ovdje. I ovo može da izgleda ovako. Da, moglo bi čak i ovako da bude. Ovo mi cool izgleda. Da, znači ovako, ovdje. Ovo mnogo lepše izgleda, ovo definitivno ćemo napraviti da bude pre cool mapa. E sad ovo ovdje gdje je obaveštenje, to ćemo malo editati sve naravno. A samo ću ovim ugovanim staviti ovako ovo gore, a dalje neću, da. Vidite kako imam dobre ideje. Okej, ovo je jako zanimljivo. Sad bi ja dodao još jednu stvarčicu, ali nažalost ta stvarčica bi prekrila... da imamo da li bi ovo bilo cool. Ajmo ovako da probamo, neki drugačiji izgled, ne bude onako baš samo default da ja ispostavljam to. Okej, ovo je već poprilično cool, stvarno. I ajmo da uništim ovo ovdje. Oh my god, ovo je tako cool! Tako cool izgleda! Čak možda i ostavim ovo osjećenje ovako. Ili eventualno da dodam nešto ovako. Čekaj, gdje su tepisi beše? Da, definitivno ovako nešto. Hajmo sve da bude u tom nekom plavom dizajnu i hajmo da napravimo onda plavo-beli ovako. Dosta tog cveća nek bude ovdje. O da, ovo mnogo lepše izgleda sada. I da definitivno je mnogo bolje. E sad ovo ovdje. Da li ovako nešto? Ne. Morat ću da uništim sve ovo gore. Ok, ovako sam nešto uradio gore, ali sad nemam ideju šta bi mogo još da postavim ovdje. Da tu da odmah stavim one sea lanterne. Nekako bi to izgledalo. Mislim, okej, nije toliko loše. Možda postoji i bolja ideja za osvjetljenje svema ovoga. Mislim, ovo je meni cool, realno. I još na ovim presjecima stavimo ovako nešto. Je li ovo bolje sada? Hajde kažem da je okej ovo. Nakon ovaj epizod ću se baviti... editanjem sad još ovog lobija, dodavanjem znakova, komandi i ostaje gluposti. A sad je vrijeme da mi izađemo neko odavde, ne mogu nikako, ućemo u game mode 3. Kako bismo poleteli gore, time set day, tako i uđemo opet u game mode 1 i letimo gore do našeg ostrava. Okej, evo nas kod ovog našeg ostrava, hajde prvo da isprazni ceo moj inventori. Okej, zanimljivo izgleda. Vidi se tačno gdje je šta.
Ovo bi ja malo trebao da popravim sada. Znači još ćemo ga spustiti ovako dole. Ali ćemo, op, maj gazamo da padnem. Uraditi ovako jedna kao špicka dole. Tako. Ok, ovo editanje terena će mi sigurno najviše oduzeti vremena, pošto ja se izuzetno uvijek, mislim, uvijek se nerviram oko toga editanja. Jer uvijek znam da mogu bolje i lepše da napravim, a realno, ajde, kažemo da je sad kao malo bolje ovako da bude špicastije. A zašto je ovako ovdje oštar? Ajde malo da uništim ovo ovdje. Nema veze, nek bude negdje otvoreno, nije problem. Stavit ćemo ovo ovdje, ako treba jedan pesak, replacit ću ga negdje ovdje, na primjer. O, neka, zašto baš tu? A dobro, nek bude tu dole, kod da je bitno. Ovo je izuzetno interesantnog oblika i zato mi je previše komplikovano da ga uredim, da bude onako, okej, lepo. Mislim, sad je, smatram da je mnogo lepše nego što je bilo na početku. Jer znam, onako, sva ova ostrva su mnogo lepša kad mi se doda taj špic na dnu. Oh my god, opet ovdje ovaj obsidijan glupi. Znači, ako kažemo da je tu špic, ovo bi trebalo da se širi isto ovuda. Okej. Ovo je sad još zanimljiviji i teže da se odradi, ali nema veze. Odradit će ovo maksimalno dobro. To sad sam uklopio ga svojim jesam. Sjajno. Sjajno, sjajno, sjajno. Još samo odradim ove dve strane i onda to popunimo i unutra ćemo onda popunjavati. I na kraju replacimo se sa lepšim blokovima. Okej, ovo ovdje smo isto napravili. Okej, dizajnirao sam sve strane, uradio sam sve što sam ovdje trebao. Sad trebam da napravim taj kao neki oklop, nazovi, ajde. I od njega da napravimo da se izgleda bolje. Okej, ajmo popunim sve dole, znam da ću kad tad zaboraviti ovo da popunim, opet pada noć, opet moram staviti dan. Koliko brzo prolaze ovaj Minecraft dani, šta je ovo? Okej, ja prebacim na peaceful na sekundu. Mislim, igrat ću na peaceful, znam da sad nema trenutno nigde mobova. Mislim, ima mobova, ali nema mobova koji su custom ili tako nešto. I znam da su me svi tražili, brother napravi neku mapu, brother napravi neku mapu i objavi, brother napravi. Evo, sada rekreiram ovu staru mapu i to ćete moći da igrate. I nas će neko snimati ovo, to mi je bilo baš cool da vidim da neko napravi serijal od ove mape. Nazovi ovo kao sređenim, ha. Šta znam, mnogo lepše može izgledati. Naravno, poslije dodamo andesite, granit i ostale gluposti, ostale minerale. Tačnije, ne minerale, nego ove stone-ove. Zato što u moje vrijeme to nije postojalo. I mislim da je vrijeme da se malo to i doda. Ali opet, to treba malo da lepše izgleda neko. Neki lepše izgleda mu napravim. Još nema ideja baš kako da uradim cijelo ovo ostrvo. Da izgleda toliko lijepo. Naravno, gore ćemo staviti drta ili drt dragoceni i znam da će onima koji igraju trebati da uzgajaju razne gluposti. Okej, po hiljadi put sam ukusao time set day i mislim da sam oficijalno završio sa ovim. Okej, sad bi trebao da podignem gore i stavim kao neki, kako se to zove, dirt layer, tačnije sloj, kako se zove, opet sam zaboravio. Zemlje, da, zemlje, tako da uzemam zemlju. I popunjava se, oh my god, šta je ovo ovdje, ha, ovo je rupa, rupu moramo popuniti. Tako da replace sa moje posljednje layer sa običnim drtom i onda ide još jedan layer drta i onda ide grass tek na kraju. Da, to će onda biti mnogo dobro, ovo će cool izgledati i bit će teže da se dođe do ovoga dole, imat ćete više drta na raspolaganju. I možda bi bilo fora da ovo postoji kao da ovo bude podrum. Tako ću uništiti sve ovo ovdje, ovaj gore ću uzeti MBT tag njega, znači držimo, za sve koji niste znali uzmete ovako CTRL i desni klik, znači ne desni nego srednji klik i dobijete MBT tag česta, što znači da kad postavite taj čest, u tom čestu će se nalaziti već stvari, kako vidite sada ovo, postavim, bum, već su stvari unutra, isto kao u ovom čestu ovdje, da. Interesantno, a? Znači ova kuća je previše expensive, ajde da je tako nazovem, pošto realno vi već u njoj dobijete ova drva i onda drva ovo koje je tu već gubi vrednost nekako ako me kapirate. Tako da mislim da neće biti drva, ali dobro, kasnije opravimo tu kuću, prvo trebam da završimo ovo. Ok, ja sam se malo uživeo u ovo, a nisam ništa snimio, da evo kao što vidite, pravim ovde, dizajniram ove kao neke rupe, ne znam ja šta tačno, kako bi ih nazvao. Ali ajde ih nazovemo rupe, okej, glupo naziv. A sve u svemu vidite na šta mislim, znači ovako nešto
I dođevala, beži tamo, tako. Da li bi bilo okej da napravim i ovako nešto? Možda bi ovo čak bilo dobro, ovako, i ovo ovde ovako. I onda ovo ovde, da, ovo je lepše, ovo je mnogo lepše, inače napisam ovu kuću, kao što vidite. Kuća je onako drugačija od one prošle, mnogo drugačija, kao moderni, imate dole podrum, u taj podrum ću staviti čest, koji ja mislim da je, ovo je čest. Da, to je taj čest, stavit ću ovako dve merdevine, nek ima tu šta im fali. Drugi čest ću staviti na nekom drugom mjestu, ali neću vam reći na kom, zato što nije fora. Jer znam da ćete vi ovo igrati, morate da ćemo da igrate. Tako da, obavezno razvojite lajke, na 2000 lajkova dajem mapu i zašto pada kiša. Okej, sad mi je ostalo da posadim drvo. Da li drvo da dođe ovde ili drvo da dođe ovde? Neka bude onda ovde, samo nek bude malo drvo, molim te. Zašto baš i ne želim veliko drvo, gde je bonmil, beše, bonmil je ovde i... Malo drvice, pa, ajde ga malo uredimo ipak. Okej, ipak nećemo staviti ovde drvo. Pošto uopšte ne izgleda lepo kad je drvo ovde zbog ovog. Zbog ove kuće, da, zbog kuće, a da li mogu ovde da ga stavim, ovde će biti mnogo lepše, znači i da, lepše je dosta. Ovde okolo možemo staviti bone meal, travu neku kao, jer trava je potrebna za seeds i tako te gluposti, ali sam je previše prazno sve ovo. Da li onda ovako neki screenshot, okej, ja, okej, aj rećemo da je dobro, da je okej, da mi se sviđa recimo. Iako je mnogo bolje da bude, ali nema veze. I da posljedna stvar koju sam te u drugim mjestu stavim ovo cveće. Cveće u raznim bojama, kako biste imali boje da bojite vaše stvari. Nemam pojma, vunu možda, možda nešto totalno drugo. Ali da, stavljamo cveće. Da, nemam pojma šta pričam više. A nek se bude dole podzol. Da, ne bude tu podzol dole. Ajde da popunim ovu glupost ovdje, ako ću ga poslije popuniti ponovo. Ali ne bude ovdje podzol. Kao da je tu bila neka ranije voda, na primjer, kao neki fazon taj. Vratimo naravno ovo cveće u taj podzol, zato što cveće uvijek dočara podzol. Okej, ovo je sad stvarno otišao daleko ili ja nemam blage, vidite šta pričam u mojim videima. I sad treba da napravimo ovaj drvet kao da se uhvatio ovde za ovaj stone. To ćemo raditi ovako što ćemo na random mestima ovako iskopati po jednu dubinu. I da, ja mislim da je to što se tiče rekonstrukcije ove mape, ostalo mi je samo ja da uradim neke gluposti poput replacanja ovog stona sa Andesidom i još nekim stvarima i time da done lobby dole odradim i da uradim naravno kako se zove da dole nema bedroka kako biste mi mogli super da igrate ovu mapu, ali da, u principu ja sam uspio da replace, nema veze, napravit ćemo nove često, nije to uopšte problem, tako da ja ste zaživali u ovoj epizodi. Remake-a moje stare mape, znači 5 godina kasnije kako sam ja uredio ovu mapu. Ova mapa će biti online na 2000 lajkova, obavezno ostavite lajk. Ako što više lajkova to će preobjaviti. I da, eto, moćete da ih igrati, ja sam nadam da će neko igrati. Ali sve u svemu kad bude izašao taj video da ja objavim tu mapu, tu ću malo više pričati o samoj mapi. A sada želim da završim moj video i da vam kažem doviđenja pošto predugo ga snimam. Da. Tako da vidim, ja sam živio u ovom epizodiju, gledajte, ostavite like, a mi se vidimo neko narih, a do tada šta? Veliki pozdrav!